Njen specifičan izraz otmenasto veliki broj uloga i nagrada koje je dobila tokom uspešne višedecenijske karijere produkt su velikog i posvećenog rada. Danas gotovo da nema osobe koja ne zna za ime glumice Svetlane Bojković. Rođena u Beogradu, odrasla je na Vračaru u Njegoševoj ulici. Sa 16 godina počinje da glumi u pozorištu Dadov. Zatim je upisala glumu na Beogradskoj akademiji. Kao student na poziv Bojana Stupice primljena je za stalnog člana ansambla Jugoslovenskog dramskog. Te 1968. godine igrala je u 7 premijera ovog pozorišta. U Jugoslovenskom dramskom je ostala 16 godina i stasala u karakternu glumicu. Potom prelazi u Narodno pozorište. Za 9 godina na toj sceni stvara neke od svojih najznačajnijih uloga. Zatim nastavlja u Ateljeu 212. Njena osnovna profesionalna ljubav je pozorište. Tu Ceca gospodari ulogama i vlada scenom. Nekoliko desetina sjajnih ostvarenja je za njom. Izdvaja uloge u Nušićevoj pučinji, Sarduove Madame Saint-Jean i Elizabetu od Engleske u predstavi Marija Stuart. Za svoj posvećeni predan rad dobila je sve značajne nagrade i priznanja, među kojima su Dobričin prsten za životno delo, nagrada Žanka Stokić koja se dodeljuje glumicama za izuzetan doprinos srpskoj filmskoj, televizijskoj i pozorišnoj umetnosti, nagrada Pavle Vujsić za izuzetan doprinos umetnosti glume na domaćem filmu, Sterina nagrada za naročite zasluge na unapređenju pozorišne umetnosti i kulture. Svetlana Bojković je 90-ih bila najveća domaća televizijska zvezda, zahvaljujući ulogama u popularnim serijama Siniše Pavića, najpre kao Emilija Popadić u Boljem životu, zatim kao sestra Antonija u Srećnim ljudima i kao Valerija Gavrilović u Porodičnom blagu. Ceca je uvek u prvim redovima kada se brani ljudsko dostojanstvo i dostojanstvo profesije. Ona je velika glumica, isto takav humanista. Za njom ostaje dubok trag ostvarenog života i velike blistave umetničke karijere. Moj prvi susret sa pozorištem bio je još u detinjstvu, ranom detinjstvu. Moji su roditelji strogo vodili računa o tome, mislim, šta je prikladno za moj uzrast. Tako da, kada sam, još nisam išla u školu, vođena sam u Marionetsko pozorište. Znači, to je prvo što sam videla. Posle sam išla u Boška Buhu i tek negde tamo sa 14-15 godina u Jugoslovensko dramsko, pa onda Atelje, Narodno i tako. Bila sam, naravno, očarana, ali sam stalno želela da zavirim iza scene kad se zavesa spusti, da vidim šta se onda tamo dešava, jel? Međutim, naravno, nisam mogla, da. Još nije bilo u to vreme televizije. Još nije bilo. Znači, ja sam generacija koja pamti prve televizore. Slušali smo radio drame četvrtkom uveče, a nedeljom ujutru, mislim, od 9 sati, tako nekako, bile su dečije radio igre, znači radio drame, ali za decu. I sećam se jedne koja je bila pravljena po onom romanu Alena Fournijera, Veliki Mon. I to je tako nešto bilo meni sjajno. To je, nedelja je bilo jutro kad sam mogla malo duže da ostanem u krevetu i onda bi mi mama upalila radio i ja bih tako uživala slušajući to. Radio Beograd, prvi program. I onda sam negde imala valjda 13 godina, tako čula posle jedne takve radio igre dečije da se pravi audicija na radiju za decu, za glumu. I ja sam krišom od roditelja otišla tu u Hilandarsku i to uvek pričam. Ne znam, sad nešto sam recitovala, jel? Ali onda su mi zadali improvizaciju. Tu je bio Bata Miladinović i bio jedan visok, lep, mlad čovek. Baš izrazito visok. I on je tu negde stajao. I ja sam imala zadatak da kao idem po livadi i da berem cveće i da ugledam zmiju. Ja sam to uradila i tako sam vrisnula strašno da sam se, naravno sama sam se trgla, što bi rekli, uživela sam se u to. I onda sam videla se taj čovek tako smeje, taj čovek tada, to je Zdravko Šotra. Moji počeci na televiziji bili su baš u Šotrinim TV dramama. Svi su se oni vukli s kojekakvim ženama. Jedino sam ja ostao dosledan. Pa ne možete reći ujače da sam ja imao mnogo žena.
jednu devojku i to u ranoj mladosti. Da li biste se sada ženili? Da, bih. A vi? Ne. Udala bih se samo za njega. Za mene? Da, ali vi me nećete. Da, svakako da neću. Tako je, nije on lud! Mi smo ista generacija i bili smo razred do razreda. Ja sam bila u razredu koji je učio nemački jezik, a Peca Ejdus je bio u odeljenju francuskom, da kažem tako. I onda ja sam vodila dramsku sekciju u gimnaziji i onda smo mi izašli na jedno takmičenje i mi smo dobili nagradu. Ali ja sam tu bila i dramaturg i reditelj. Naravno sam i sebi dala nešto da igram. U stvari to nije bila prava predstava, to je bio recital. Jer je tada se pojavila prevod Gradinara, Rabindranata Tagorea. I onda smo mi to spremili i Peca je učestvovao i Goran Sultanović. Znači, ja sam njima bila reditelj. Tako da je Peca govorio moja praroditeljka ili prarediteljka, da. Prvi čas glume nikad neću zaboraviti. Profesor nam je bio Minja Dedić, koji je bio i reditelj, naravno. I on je bio jako strog. I kad smo mi došli, primljeni smo, imate onaj uži izbor, pa onda ja, u generaciji moje su na klasi bili Branko Kockica, Pera Božović, Dobrila Stojnić, Ljiljana Lašić, nažalost preminula Zorica Šumadinac i nažalost preminula Mirjana Vukojičić. Tako da mi smo bili jedna ovako baš dobra klasa, ali nas je Minja držao strašno strogo. I prvi čas glume, neko se smejao na nervnoj bazi, neko je plakao, ja sam plakala. Zato što nas je terao da pokažemo ono što smo govorili na prijemnom. I sećam se, meni je rekao, i šta sad vi mislite? Šta? Mislite da je to gluma? Pa ja kažem, baš je bilo neprijatno. Tako da me toliko bolela glava. Ja sam kažem, pa ne znam, ja sam zato i došla to ovde da naučim, jel? I onda ceo taj prvi semestar je bio mučan, jer ja sam već želela da glumim. A prva je u stvari godina učenje, razmišljanje, učenje bezpredmetne radnje, bez govora i tako dalje. Tako da jedva sam se tu nekako smirila, ali obavljala sam naravno to što se traži od mene. I eto, već na drugoj godini isti profesor Minja Dedić nas je vodio prve dve godine. On je pozvao nas da igramo gore u tadašnjem savremenom, sada Beogradsko-Dramsko, da igramo u predstavi Đida. Đido, Janko Veselinović, Komad s pevanjem i pucanjem. Oni su tad imali i hor i orkestar. Posle su se razdvojili Terazije i to pozorište. Da igramo glavne uloge. Pera Božović da igra Đidu, ja Ljubicu, ne znam, njegovog druga Branko Kockica, a Ljilja Lašić. I tako to je bilo naše prvo pojavljivanje u javnosti, u profesionalnom pozorištu. To je valjda bila 68. godina, da. I onda je Mira Trajlović zvala i Bojan je zvao. Tako sam ja imala mogućnosti da odlučim i odlučila sam se za Jugoslovensko i mislim da nisam pogrešila. Atelje je bilo sjajno pozorište, ali oni su igrali modern repertoar. A ono što sam ja u to vreme igrala u Jugoslovenskom dramskom, to ne bih imala prilike da prođem kroz to u ateljeu, recimo. Tako da sam se odlučila, bila uz savjetovanje pokojnog profesora Brane Đorđevića i Miloša Žutića, s kojim sam se tad zabavljala, ali smo se tu vrlo brzo i venčali. Ipak sam otišla u Jugoslovensku. Vladimira, ti si suviše revnostan, tako žuriš da ti sto begaš od mene, čoveče. Pa već sam te željna, Vlado. Vlado. Mi smo imali veliku sreću što smo stasavali tu u praksi, u samom teatru, uz tako velike glumce kao što su Rahela Ferrari, Ljiljana Krstić, Ljuba Tadić, Stevo Žigon, Branko Pleša, Nikola Simić, Miodrag Radovanović Mrgud. Mislim, stvarno je to bilo Radmila Andrić. Mi smo samo
kupovali od njih. Marija Crnobori je još igrala, jeste. Tako da smo mi uz njih i u predstavama smo bivali zajedno. Da, igrali smo i bili partneri. A, vi znači ipak priznajete da ste imali izvesnu vlast sa svojim mužem? Nisu oni nas tako podučavali verbalno, ali čisto u zanatu. A drugo, i mi smo se divili, bivstvujući sa njima na sceni, krali smo, kako da kažem. Nekako smo hvatali u letu to njihovo iskustvo, to kako oni to rade. Ne mogu da kažem da smo ih imitirali, ali krali smo. Krali smo ovako neke nijanse, neke stvari. Meni su u početku davali uloge heroina. Valjda sam ja tako izgledala i bila, onako, što bi rekli, lepo vaspitana devojka. I onda sam ja tako to igrala, tako i na televiziji isto sam počela sa takvim ulogama. Ali srećom, vrlo brzo sam počela, ulazila i u drugu vrstu repertoara. Zašto i kako? Ja mislim da je to odlučilo je to što sam ja u salonu jako volela da zabavljam ljude. Ja sam dobar imitator. I ja sam to radila u pauzi u glumačkom salonu, pričala viceve i tako dalje. I onda sećam se mi je Perica Slovenski rekao, pa vi ste u stvari komičarka. I prva komedija, doduše salonska, ali ipak komedija, bila je kod njega. On je režirao Lepezu Ledi Vindermir. I onda sam igrala Nušića polako kod profesora Mate Miloševića. Tako da sam sve vreme igrala i dramski repertoar, i komedije, i naravno karakterne uloge, i tako prosto širila svoj instrument glumački. Kako bubnja u peći. Kod nas je pred očevu smrt zavijela u dimnjaku isto ovako. Vi ste sujeverni. Da. Kako je to zanimljivo. Tu sam, recimo, tek 78. godine prvi put gostovala u ateljeu 212. Imala sam sreću da učestvujem u jednoj sjajnoj predstavi koja je išla, doduše s pauzom, ali 20 godina u režiji Zorana Ratkovića. To je bila predstava Noć tri bada. I tu sam prvi put igrala sa Perom Kraljem. Baš smo bili partneri. On je igrao Strindberga, a ja sam igrala njegovu ženu, glumicu Siri von Essen. I to je bila prva predstava koju sam kod njih igrala. Kasnije audijencija i vernisaž i tako. Nisam prečula, malo pre si pitao kada danas počinje proba i odgovor glasi proba je trebalo da počne pre pola sata. Tako, koliko ja vidim, ovde nema nikog. Tačno. I? Pomerili smo početak probe zato što si ti poslao pisance da želiš da prisustuješ, da li shvataš, zato smo pomerili vreme. I tu sam opet bila jako srećna, jer sam igrala jedan repertoar kojih ne bih igrala ni u ateljeu, a ni u jugoslovenskom. Govorimo o narodnom pozorištu. Tako da tu nisam imala veliki broj predstava, ali su sve one išle, veoma dugo su bile na repertoaru. Recimo, Madame Saint-Jean mi je bila prva, a to se sećam predstave, imala sam 14 godina, kada sam sa roditeljima išla da gledam Madame Saint-Jean u režiji Bojana Stupice, Mira Stupica igrala Madame Saint-Jean. I to je bila odlična predstava. Odigrali smo preko 100 puta, igrali bi i dalje da ja nisam otišla. Strašno sam volela ulogu Belize u Učenim ženama. Ne mogu, verujte, da odvojim. Pa onda ulogu Kasandre, da sam prvi jedini put igrala antičku tragediju u Orestiji. Ta uloga se pojavljuje u Agamemnonu. Pa Pučina, to isto volim. Pa Elizabeta od Engleske. Pa Heda Gabler. Ne bi mogla da se opredelim. Naravno, ne nabrajam one koje nisu bile u tom domu. Ali srećom nisu bile baš nikad neka bruka, eto da to kažem. Dobar dan, sudio brak. Sudio brak, sad ću vas ubiti. To je zato što idete skrivenom stanom. Jesam li vas pogodila? Svi ste poludeli. Još se bavite tim sportom.
U šta pucate? Sa vašim dopuštenjem. Imala sam dobru podlogu, kako da kažem, u porodici. Nas je, mala je to porodica, ja sam jedinica. Ali nekako imala, bila sam odnegovana u smislu da radim, da se razvijam. I ja sam vredna. Oni su to meni roditelji usadili. I još kada radim nešto što volim, nema tu kraja. Jeli, jesi ti odavde? Jok. Pa šta tražiš ovde? Posao. Ovde? More beži. Šta si po zanimanju? Gelerica. Upravo sam to teo da kažem. Poznam ljude čim ih vidim. Radio Bujakovac. Dajemo kratak pregled vesti. Moj prvi brak, Miloš je bio stariji od mene 8 godina. On je već bio glumac. On me je spremao za pozorišnu akademiju. Za prijemni ispit ja sam uz njega se formirala. On je bio jako etičan čovek u poslu. Sad, naravno, mogao je da bude kakav i etičan i sve, ali ako ja nisam bila pogodan materijal za to, ja ne bih bila takva. Ali sam bila očigledno pogodan materijal. Tako da je on bio neka vrsta Pigmaliona u tom smislu moga razvoja kao umetnice. I uvek mi je govorio, znaš šta, nemoj da budeš glumica, budi umetnik. To su stvarno dve različite stvari. Interesantno da sam ja u Dadovu, znači kad sam imala 16 godina, ne znajući uopšte šta će mi život doneti, prvo videla Mucija, što je kasnije, mnogo, mnogo kasnije u životu bio moj drugi muž, a posle sam tu upoznala i Mišu Žutića. Znači, sve je i počelo tako. Naravno, ja tad ni sanjala nisam da ću se uopšte ni zabavljati sa Mišom, niti udati, a kamoli, recimo, za Mucija. Ali život vam posle, kad se okrenete ovako iza sebe, kad pogledate, vi vidite to. Onda je Kaja glumica, e, sada sam se smirila. Moj muž sada nije glumac, ali se dosta razume i to je vrlo važna karika u našem odnosu da on ima umetničku crtu. Žanka Stokić, glumica. Gospođa ministarka, kakva čast. Kako ono beše? Kako su vas novinari zvali? Sara Bernard. Srpska. Pozorište zauvek ostaje moja velika ljubav i opredeljenje. Jer to je živi kontakt sa publikom. To je nešto, tu je naravno mnogo muke i mnogo više vremena treba da se osvoji predstava, da se osvoji uloga i to se radi u kontinuitetu kad iziđete na scenu pa do kraja predstave. Vi ste to što treba da budete. Pleša je govorio, i to ja u početku nisam mogla da razumem, kaže, glumac koji vlada glumom, da tako kažem, generalno, on kad je tu na sceni, on i dok igra i dok sprema, on mora da bude i tamo u poslednjem redu. Znači, i da igraš i da si posvećen do kraja, ali da jednim delom vidiš sebe. Da, kraljica sam, teško uvređena, zaboravljam, jer želim pobožnu, sestrinsku svoju dužnost ispuniti, pa vam dozvolih utehu da mene vidite. Ja se velikodušnom nagonu povinujem, izlažem se prekoru opravdanom što sam tako duboko sišla. Jer vi znate da ste na mene hteli poslati ubice. Ispod svega toga stoji vaš onaj unutarnji izraz kojim vi jednostavno oblikujete, a to je vaše osjećanje. Vaše osjećanje i onda kada se to nekako stopi, kada vam zanat stvarno, on se ne primećuje. Jer imate situacija kada se primećuje zanat. Onda to, ako je, kad je gluma u pitanju, pa i kad je neki instrument u pitanju, kada se svira, onda vam to zvuči prazno. Nema pravu emociju, nema pravu punoću doživljaje. E, kada se vaš, u stvari, talenat, ako ga imate, koji se bori da ostvari tu punoću doživljaja, kad se on spoji i
probije kroz zanat, onda tu počinje umetnost. Moj plemeniti žruzberi, vidite i sami kako mi ime zloupotrebljavaju. Ne dugo živi moja kraljica. Kad sam bila mlada, pa kad mi nešto ne ide, kada ne mogu da rešim, tokom proba, ja se onda strašno sekiram. U stvari, zato što nisam imala iskustva i nisam imala poverenja u to da će se to vremenom kroz probe roditi. Kada je velika uloga u pitanju, jel, obimna, a onda vi to čitate, tu je analiza i sve, sad sve to treba da provučete kroz sebe i onda sad neko mesto vam onako taman, mislim, upali se, kao da ste ušli u neku mračnu šumu i nema svetla. I onda se upali jedna sijalica, pa se uhvatiš za nju, pa onda nema dugo, pa onda druga, treća, pa onda kad vidiš da je to ono što treba, onda vam tako pravi ti punktovi vam prave putokaz i one stvari između koje vam se čine da su prazne, da ih nema, one se opet tokom proba sliju i onda to prodiše i proživi. A znaš li ti, dete moje, da sam ja na bojištu u raskidanom grudnom košu gledala živo srce, gledam i oči ne mogu da odvojim od njegovog drhtanja i čujem ga kako ječi, lepo čujem srce ječi. Ječi, evo i sad ga čujem. Za glumca važi da mora da bude jako stabilan privatno. Jako stabilan i zdrav čovek, nervno stabilan. Jer, na kraju krajeva sve ide iz vas. Ali malo čas sam objasnila, mi ne znamo šta u nama čuči, čuči sve. E sad, ukoliko ne postoji ta neka čvrstina i zdravlje karaktera koji radi, koji glumi, vrlo su opasne stvari jer može nekada i uloga da vas odvuče, da vas u privatnom životu odvuče na neku stramputicu. Znači, nije karakter, ja zamišljam, sad ću ja da igram taj karakter, evo ovako, ne. Nego samo platite kroz tekst, kroz delo, postupke, ono što je pisac napisao, onda u sebi budite ovo, onda se to sve nekako slije i tako se dobije karakter. Suština isto glume posmatranje sveta oko sebe, odnosa. Mene sve zanima. Zanima me da vidim kad se ljudi svađaju ovako. Kaže, nemoj to da gledaš. Znaš što da ne gledam? Mislim, mene to baš zanima. Da vidim dokle sve ljudi kako mogu da... Šta sve iz njih izvire? I ružno, pa ružno. I onda tako isto i lepe stvari. U svakom slučaju, to je početak posmatranja. Pa, eto, kršim obećanje. Uostalom, šta vama može da znači obećanje jedne ortodoksne građanke? Pozorište je čarobno. Recimo, ono jeste, kako da kažem, efemerno, ali nema veze. To je život sam. Jer, pazite, predstava koliko god da je ista, ona nikad nije sasvim ista. Iako se ne rade improvizacije, recimo, nego se igra. Ono, klasično, dogovoreno. Ali pre svega zato što vi niste svaki dan isti, prvo vi kao glumac, kao interpretator, svaki dan ste vi nekako, šta ja znam, drugačiji vam je bio ritam, drugačiji ste. Isto tako druga publika sedi u sali. Ali taj odnos, ako je dobra predstava u pitanju, taj odnos između publike i glumca uvek postoji. Kada je pauza, kada vi osetite da ljudi ne dišu, kada prosto tačno imate osjećaj kao da ste vi svi zajedno, vi na sceni i publika, jedan organizam, razumete, koji zajedno pulsira, zajedno diše, zajedno osjeća. To ima samo u pozorištu. Ne uprežite besno konja, mama, bit će dovoljna, dobit ćete i kusur. Neće mi biti dovoljna, rublja. Biće dovoljna. Umetnost je jako važna. Važna je prosto za duhovno napredovanje čoveka, za oplemenjivanje, za civilizovanje čoveka. Naravno da isto navodi na razmišljanje, zavisi od sadržaja, jel? Razmišljanje o ljudskim odnosima, razmišljanje o društvu, razmišljanje o raznoraznim temama. 25 godina smo bili zajedno i nikada te nisam vidio da plačeš na tvome licu, nikad! Uvek je bila maska! Plakanje je zadovoljstvo, Mimi. A to zadovoljstvo Filomena Marturano nikada nije mogla imati. Pojam slobode je ostati svoj, ne utopiti se u stado i
prosto stvoriti svoj život, mislim, duhovni, ne govorim o materijalnom. Prvo, smatram da čoveku tolika bogatstva kakvih ima bogatih ljudi na svetu, to prosto nije prirodno. Za mene to nije normalno i mislim da je to nepotrebno. Znači, ostati prosto u nekakvom svom fokusu normalnog čoveka koji hoće da živi udobno, da živi lepo, ali da ne će sada da se vozi za vikend na mesec i nazad. To sam ja smatrala kao jedan normalan, prirodan gest. Da odem, da tim ljudima prosto dam podršku, oni su me zvali. Ja sam otišla i dok sam tamo vodili razgovor tu napolju, pod nekim ono, kao suncobranom, jer je bilo jako sunce, nailazio je kamion. Ma kao da je bilo izrežirano, a nije. Nego je spontano bilo tako. Kaže, evo ga, ide kamion i ja krenem prema njemu i sad ovi ljudi, domaćini, da tako nazovem, oni krenu i eto, to se desilo. I sad ja nisam ni znala da oni to slikaju, da će to da ide pod društvenim mrežama, da će to tako da odjekne. I sad kad sam već jednom se uhvatila za to, sad sam tu. Televizija je jako moćna, jako je moćna, tako da... I drugo i normalno je, znate, zato što ljudi van Beograda nemaju prilike da idu u pozorište, a i u samo pozorište kad pogledate, ne može nikada stane toliko publike ovako. Mi glumci idemo ljudima u goste po kućama preko ekrana. Pogrešila sam autobusa, dosta i daleko. Sedi ovde. A ja sam se uplašio da možda nisi dobila pismo sa adresom. A ne, tu je. Kada dođeš, ponesi sa sobom svoje lične stvari i ostani konačno sa mnom. Ja sam počela da budem baš tako jako popularna negde sa Boljim životom. Jer to bila baš mega serija i oduševljeni su bili tom serijom cela Jugoslavija. I dan današnji kad idem recimo u Hrvatsku ili u Bosnu, pa čak i na granici Slovenije, i to sad mladi ljudi, interesantno, koji su se možda tad tek rodili, a neki se nisu ni rodili za vreme Boljeg života, oni spominju. Valjda se to dosta repriziralo, ima na YouTube-u. I onda svi hoće da se slikaju dan današnji, govorimo o Boljem životu. Ma šta je tebi? Jesi li ti možda na godišnjem odmoru, na bolovanju, imaš slobodne dane? Otkud ti kod kuće molim u ovo doba? Tete, taman se spremao na posao kad poštar, ja mislim, pisao Boba, ono, naravno, hrpa neplaćenih računa i opomena pred tužbu. Šta se tebi desilo? Nisam opet nešto ja kriv. Pa kad bolje razmisli, možda i jesi. Pa šta je bilo se? Ako jednoj ženi govore da se olinjala i da je očerupana, onda je to verovatno zasluga muža. A gde to kaže? Na javnom mestu u turističkoj agenciji. A šta si ti tražila u turističkoj agenciji u martu mesec? Pa to je kriva Emilija Popadić. Dobro, i onda je, ali mislim, taj lik koji sam ja tumačila, i onda su svi vezali i mislila sam ja takva. Ali srećom, posle sam imala i kod istog, kod Siniše Pavića u Srećnim ljudima, onu malo luckastu glavnu medicinsku sestru koja je opet komična i koja je sasvim drugačiji karakter od Emilije. Tako da, imala sam i ovo i ono na televiziji, da. Doktore, to je obično protivhisterično pljeskanje obraza, jer pacijent je nevlasteničan. On jednostavno guta sve kao Oskar, uzima tuđu hranu, tuđe lekove. U ostalom, imate sve to tačno zabeleženo ovde. Hvala, sestro Antonija. Molim. I ako slučajno brizne u plač, jer kod njega je sve moguće, prosto ne možete da predvidite reakcije, vi me, molim vas, pozovite, ja sam tu u sobi dežurnog. Sigurno sam se menjala, to je nemoguće da se ne menjam. Ali mislim da suština moja je ostala ista. Ista suština. I drugo, ja sam vedra osoba i to se nije ugasilo sa ovolikim godinama. To je važno, tako da mladi ljudi, ja imam sa njima odličan kontakt i oni me nekako prihvataju. Upravo verovatno zbog toga što sam dobro raspoložena, što nekako se s njima i ja se prema njima tako postavljam. Tako da to mene raduje i osvežava. Ispuniti neki, kako bih rekla, zavet, nešto ispuniti u smislu dati sve od sebe, najbolje od sebe, svoj maksimum. Vaš maksimum ne mora da bude maksimum, ne znam, ali je vaš maksimum i to je pošteno.
I onda kad to čovek uradi, on može da bude miran i zadovoljan, znači ostvaren. Kad govorimo o pojmu sreće, sećam se da me jednom, Jagoš me jednom pitao nešto. Ja sam rekla, da, ja sam srećna, zato što sam tako odlučila. Da bih posle niza godina pročitala da je Tolstoj, ima jedna rečenica, isto tako u nekom dijalogu rekao, hoćeš da budeš srećan? Pa budi srećan. Između ostalog, smatram da je to i svesna, ovo ja smatram stvarno iz ličnog iskustva, da je to svesna odluka. Jer, pazite, u životu postoje jako teške stvari, strašne stvari, ali ti živiš. E pa ako živiš, onda moraš da odlučiš da budeš srećan. To je isto tako vezano i za dostojanstvo. Biti srećan. Ne biti besan što si srećan, nego biti srećan. Znači, izdržati sve nekako što ti život donosi i jednostavno ne tonuti. Jer to, ako toneš, i za to si se opredelio. Da toneš, da budeš bezvoljan, da ideš u depresiju, da si